Dobar dan. Ivan je dobio ideju da me pozove upravo pre dva dana na jednoj malo manjem okruglom stolu, manjem skupu nego što je vaš, koji je moj centar za visoke ekonomske studije organizovao upravo za promociju preduzetništva. I nisam se mislila ni u jednom trenutku, naravno, da se odazovem ovom pozivu, jer vi ste... Ova inicijativa, vi koji tu sedite, činjenica što razgovarate i dogovarate se šta kao industrija možete da učinite, da unapredite svoj položaj u Srbiji, je upravo ono za što se mi zalažemo. Svi znate, pretpostavljam, osim ako izbegavate da čitate dnevnu štampu, da je ekonomska situacija Srbije zaista teška. I mi kao ekonomisti zabrinuti smo zato što nam se čini da svi u Srbiji čekaju da neko drugi reši taj problem. Te doći će strani investitori, te zašto država ne reindustrializuje Srbiju, a u stvari nijedno društvo se nije izgradilo bez inicijative sopstvenih građana, pogotovo ne moderna, razvijena društva. Vi ste ti koji možete da napravite nešto drugačije i da naterate i tu državu da preduzima mere koje treba da preduzima, a i da napravite ambijent zbog kojeg će strani investitori hteti da dođu u zemlju. Neće ga napraviti birokrate koji ne razumeju šta vama treba, šta preduzetnicima treba. Preduzetnicima treba isto što i stranim investitorima. E sad, u tome imate dva neprijatelja. Prvo je neko zastarelo shvatanje koje postoji u Srbiji da za razvoj treba proizvoditi opipljive proizvode. Mislim, svakako je dobro imati klasičnu industriju i svakako je ona u Srbiji preterano urušena. Ali ono što je potrebno za razvoj je ono što može da se izvozi. A u 21. veku kreativni proizvodi se i tekako izvoze i oni su zapravo maltene stub nekih od najrazvijenijih privreda na svetu. To ne moram ja da vam kažem. Ali u tome je Srbija čak i naročiti izuzetak, zahvaljujući tome što ima Beograd, koji je na centru Balkana. Kažite mi koliko zemalja na našem nivou razvoja može da izvozi i izvozi filmove, televizijske programe, a da ne govorimo i o dizajnu, i o znanju. Mi to sve radimo, što u regionu, a mogli bi i dešava se i šire. Kod nas se i okupljaju kreativci svugde iz sveta. I to je naravno ekonomska aktivnost, to zarađuje. A da ne govorimo o IT-u, o kom sada svi znamo, pošto se prepoznaje u bar jedan deo zarade od IT industrije, se prepoznaje u bilansu plaćanja. Ali uglavnom, nažalost, zarada od ovakvih, od kreativnih aktivnosti se ne vidi lako u statistikama i za to se zalaže moj centar, da pokušamo da što bolje snimimo, evidentiramo, pa da bi mogli da se zalažemo za to, da kažemo, pogledajte šta sve doprinose ove industrije razvoju i rastu Srbije. Znači, to je jedan neprijatelj, a drugi neprijatelj, baš ovo što je i Ivan pomenuo maločas, što, a to je neprijatelj i mnogo čemu drugom, u Srbiji ono malo, da kažem, institucionalnog državnog rada koji postoji, podeljen je na resore. I svako gleda da u svom resoru odradi nešto kao što se radilo i juče ili prekjuče, a u stvari pravo preduzetništvo i prava kreativnost zahtevaju premošćavanje različitih i resora i grupa ljudi. Mora da se razvija dijalog između preduzetnika i države i njenih predstavnika, mora da se razgovara i sa zajednicom, koja to je najčešće na lokalnom nivou, i tako dalje. Znači, nije vam lako, jer vi pogotovo lako ispadate, mislim, mnogo je teže neku fabriku pogubiti između dva resora nego kreativnu industriju. Ali mislim da ste na odličnom putu. Jako mi je drago što se ova inicijativa organizuje i želim da vas ohrabrim da na tome istrajete, jer je to stvarno takvo samoorganizovanje, zalaganje, promovisanje onoga što vi razumete da jeste, a to je da ste produktivni, da donosite i veliku ekonomsku korist i, da kažem, ljudski razvoj i kreativnost Srbiji, je način da izađemo iz teške situacije u kojoj se nalazimo.
ništa drugo je neće rešiti osim naših sopstvenih ruku. I hvala vam na tome.